Svevišnjem, slava rodu, slava velikoj pan slavenskoj domovini. Dobrodošli, braćo i sestre. Idemo mi javljanje uživo. Danas je još uvijek utorak, 11. jul, 21 sati i 21 minut. Dobro mi došli. Dobro mi došli. Evo ovako. Super. Evo, lijepo se polagano nakupimo. Onda ćemo još pričekati da se Dobrica javi. Tako da sa Dobricom odradimo što imamo za odraditi i da dobijete informacije koje su vam potrebne. A šta ćete vi sa njima, to je vaša stvar. Nema Rašić Striković duhovnog piva, ali imam jedno posebno vino, ne? Dobio sam na poklon i imam vodu i metnem ogromno vode i samo malo duhovnog vina, Toliko da voda ima elektrolit. Evo, svi ste vidjeli satelitsku animaciju, Svi vidite šta se sprema. Ja sam pripremio sve, napravio sve moguće zaštite, a ostalo ovisi od svakog pojedinca, ne ovisi od mene, jer ja ne mogu toliko lokalnih zaštita odjednom držati, tako da je to misija nemoguće. A po drugoj strani, ako ljudi nisu svesni, ako ništa ne naprave, pa nek si imaju poplave, pa nek si imaju grad, pa nek imaju sranje, ja mislim. Nek si to neguju. Mene to opće ne tangira, braćo i sestre. Evo, baš ću ovdje osvežiti satelitsku animaciju. Koju su to gromadu napravili. Evo, idu već gore prema središtu, Njemačke. Evo, u Švajcarskoj sam napravio stvarno odličnu zaštitu, ali na 10.000 metara visine to se ne vidi, Evo, a tu se može vidjeti, Tako da, do jutra, svi koji živite, na Helmo, do jutra će to ići preko vas i nadam se da neće biti nikakve štete. Dobrica je tu, da ga potvrdim, da ga dodam. Evo, pa da si napravim dok ga dodaju jednu duhovnu cigaru. I onda idemo dalje. Idemo dalje. Dodavanje, a ne dodavanje. Pa mislim, koji je to svašta. Svašta. Evo, dok dodaje Dobricu, samo da vas obavestim da je moj YouTube kanal 1, znači glavni, još uvijek blokiran zbog iznošenja istine o medicini i autizmu. I sad su mi blokirali i evo ću probat ovako. Dobrice, samo strpljivo dodajem. Evo pa da vidimo. Sad su mi blokirali i drugi kanal. I tako to ide. A na Odisej nije ništa blokirano, tako da svako ima mogućnost odgledati što objavljuje. Vidjet ćemo koliko će vremena da traje blokada. Joj, Vesna, molim te, nemoj mi slati poruke kad imam live. Neki ne
shvaćaju, ja možda nije obavešćena sestra, šta ja znam. La. Sve to smeta. O, onkel Charlie, onda si ti nešto posebno, onda ko će i tebe vole, jeli, ako te obaveštaju da onaj bez zubi, onaj, jeli, sa bradom, da ima live, onda si ti jako bitan. Dobrica, nisi mi odgovorio, to mi pokazuje. Pogledaj, jeli imaš ti sve tamo u redu, dodajem te 4. put. Nisi odgovorio na moju molbu, tako mi piše. Ne? Nisi se odazvao. Evo, da vidim. Da, znam, nema. Znam, evo, sad ti opet šaljem i meni tu piše da te dodaje, a ti sigurno ništa nemaš, jel tako? Ajde, probaj ti mene zamoliti za uključenje. Da ih sjebemo, prokleti košćejski pološ. Evo, sad ti Nermin, pa Nermin, gledaj, dosadan si. Prestani mi slat poruke. Možda i Nermin nema, je li obaveštenje? Da sam u Liveu. Gost iz videa nije odgovorio. Kao ne jebeš mojih zahteva, Dobrice. Viš tako oni to rade. Evo, ću tu zapisat. Dobrica. Dodaj. Ajde da vidimo sada. Tako je, nek puknu dušmani, bravo. Nek se raspadnu za sva večita vremena. Pa da se iz ostalog materijala izgrade, jeli bakterije koje će rastvarati naša govna. Tamo po šumama i po... Dobrice, sve je to u prazno. Sve je to u prazno. Ovdje meni bliješti dodavanje, a ti 100% nisi dobio, jeli? Evo šta rade. Govna košćejska. Evo. Kao gost nije odgovorio, znaš, Dobrice, tako mi napiše. Kao ti se ne odazivaš, ne odgovaraš. Evo ćemo probati još jednu. Evo sad. Vidiš ih lažove, ne? Evo svako koji nas prati, svako ima, Dobrice, mogućnost da prepozna sa kakvim govnima imamo posla, a može prepoznati i ovo. Svi ovi nesvjesni, još gora su govna od ovih što to rade, što sprečavaju da se iznose istine. Dobrice, dobrodošao. Dobrice. Bolje se našao. Šta imaš da nam kažeš, Dobrice? Kaži, jedno hrpu laži. Da, ovo to je običano, kad se svako probudi da to vidi, gleda se laži. Neki veruju, neki ne veruju, aj sad. Neki veruju, neki ne veruju, aj sad. Nebitno. Svaku dobro jutro. A ide lako na svaku dobro jutro. Da, tako je. Pa svako je za sebe sam odgovoran, šta ćeš, ne? Pa baš sam prije rekao, nije moj problem šta će svako sa informacijama koje prenosimo. To nije moja stvar. Jeli, svako za sebe najbolje zna šta će ili šta neće, ne? Da. I ako se ljudi ne vole, onda u redu, ne vole se. Šta ćeš ih terat da počnu da sebe vole? A ne možeš natrati ako neće sebe da vole. Ako se ljudi mrze, onda je svet takav kakav jeste. Mrze sebe, mrze druge. Svet.
I onda sve ide... Mrzoljubiv svet. Da, mrzoljubiv smet, da, svet, da. Ja, joj, svašta, svašta. Joj. Doveše nadom. Ja ti ovdje imam 29,5 stepeni Celzijusa unutra tu. A vani 27,5. Bilo je vani 39, a juče preko 40. Tako da će doći sad, toplotni vrućinski val će bit, bez obzira što ovi gelipteri hoće zahlađivati, tehnosferu, neki idu u 3 pičke materine, zašto? Pa neki je sve prirodno u tehnosferi. Šta oni sad tu imaju kontrolu nad temperaturama, ne? I tamo sam gledao ovaj prokleti zavod NIJZ u Slovenistanu. Objavio je preporuku, stanite u senu, ili krenite u trgovački centar da se zahladite. Pa to je vređanje inteligencije. A onda gledam glupec zlovenzel, ne? Znaš, oni se drže toga. Kao što su se držali Brnjica, kao što su išli na vakcinisanje, stoka jedna, obična stoka pokvarena. A šta ćeš, ne? Onda vređa. Ne, ja kažem to što jeste, je to vređanje. Ako neko umišlja da je nešto više od stoke, molim lepo, pa nek se utrezni, pa on je prodajna roba, znači ni stoka više nije, ne? Tako da mi nema što predbacivati, da vređam. Ništa ja ne vređam, ja samo gledam kako jeste i kažem kako jeste. Živimo među gojimima, među prodajnom robom, glupom, i onda je tako kako jeste, ne? Ja, teraju ih, geoinženjeri ih tera u trgovačke centrove, onda idu ispred televizora na programiranje, hrpu reklama dobijaju svugde, i na YouTube, i ovdje i tako dalje, i uopće ne shvaćaju da su vođeni, da su ko ona lutka na kanapima. To je kako ide, to je vreme pogodi za vežbavanje. Taj nuklearni rat koji će doći, jedan oblik. Čuj, kad si baš ovo rekao, ću samo vas obavestiti, neću vam to sad pokazivati, jer je to misija nemoguće za sada, Evo ovako da dam na KM. Ovako ću reći, Rusija, severni dio Rusija, bila je čitao pod tepihom, sad se taj tepih rastvara, ja lično ga rastvaram, tako da Sankt Petersburg bio je u suncu danas, ne? I ja gledam preko ovoga što radi geoinženjering, ne? Pa šta radi? Pa ako žele da napadnu Rusiju, pa oni moraju stvoriti tepih u tehnosferi Rusije. Oni ne mogu napasti ovako, da nema tepiha, ne? I isto tako sad ide preko Ukrajine, glavna fronta ide preko Krima, I šta da kažem, ja ih razvaljujem, svugde ih razvaljujem, bandu prokletu koščejsku, ne? Jer da pustim, Bog zna šta bi već bilo. Evo, to sam Dobrice htio reći, oni spremaju teren za napad na Rusiju. A niko o tome nikoga ne obaveštava, niti ljudi nisu svjesni da je čitava Rusija okupirana sa NATO bazama. Svugde na granici između Rusije i drugih zemalja hrpa je NATO baza. I to po čitavoj granici. Svugde. To su pripreme. Da. Realno gledam se pripreme. Misliš da će najavljave? Da izbije rat, neće. Da izbije rat, da će najaviti, neće. Ma neće, to će samo početi. Samo vidiš, nemaš interneta i to su problemi. Da, to je to, da.
hvala ti Nermine na ovom, jeli, uglavnom mi dajemo sve od sebe i ne obaziramo se ni na vremensku prognozu, ni na informacije koje su dezinformacije. Znači sve što je službeno to je koščejsko, sve je to prostitucija i dok populacija veruje nekakvim nagoveštavanjima, do tad će biti zlo u tehnosferi. A dobro ih tamanimo, jebo im pas mater, ne. Koju su ovo nakazu stvorili, evo. Veličine skoro čitavog helma. Da. Dobrice, čuj, ti u subotu dolaziš, pozvan si, jeli? Ajde, daj nešto kaži ako si raspoložen o nameštanju Atlasa. Šta je Atlas? Makar se ponavljali, nema to veze, jeli, ne? Ali bit je da se pomogne što više pojedincima, evo, ništa drugo nije bit. A već toga dosta pričao. Prvi pršnjač, prvi. Koji je povoljan sa malim mozgom. Da. Koji je povoljan sa malim mozgom. Nalik na kome se vrti glava. Nalik na kome se vrti glava. Da. Debela velika glava vrti se na malom pršljenu. Da, kako je lepo, to je divota kad populacija živi u umu, jeli, u glavi, onda ide sve u kurac. Njegov položaj, odgovor, položaj, prvo to. Da će biti pogrbi, da će biti uspravan, da će biti naget na jednu stranu, da će biti naget na jednu stranu, naget na drugu stranu. Problemi sa vidom, problemi sa sluhom, vidom, sa sluhom, cirkulacijom. Hrpa problema uglavnom. Da. Pomeren onda on radi, recimo. Kako će on radi, recimo. Informacije koje idu iz mozga, te informacije koje idu iz mozga, poremeć. Poremeć. I to kada se vrati na svoje mesto, onda mnoge te gobe nestaju. Joj, kako te prekidaju, kurve, koščejske. A sve što dobro pričam, oni uglavnom prekidu. Da, kad nešto bitno kažeš, odmah idu prekidi, da. Prisluškuju, ponavljaju namjerno to radi. Da, bit će bakterije koje će rastvarat naša govna. To je njihova budućnost, evo. Lepo u WC šolji gleda kako se moje dupe otvara i flop po njemu. Ajde, rastvaraj kurac, ne? Idemo dalje. Karma. Karma. Tako da, mnogo te goba se može otkloniti sa nameštanjem, to jest vraćanjem ili korekcijom. Prvog, to jest vratnog, to jest pršnjaka. Da. Ne, ja gledam po sebi, kad si mene dobio u ruke, recimo, ne, jednom si još potvrdio, gore u Mariboru, jeli, ne, ja se odlično osjećam, ne, a prije nisam ni registrovao da imam nekakvih problema, znači, da. Da, tebi lepo. Da. Jer kad sam nisam imao ni 14 godina, jeli, tati je došlo kod mene do dislokacije, jer sam sa kreveta iznad ormara pao na glavu, jeli, i povredio treći i četvrti pršljan, ne? Ali čovjek se prilagodi novome stanju, ide dalje, nisam ni naslučivao da imam dislocirani atlas, ne? Hvala što si mi to sredio, ne? Da. Danas kad je prošla frka navodno COVID-a onda ljudi uglavnom zaboravljaju. Ne treba im ništa sad. Ne, ali zanimljivo je to kako ljudi funkcionišu, ne?
Tek kad je poplava, onda rade sranja, paniku i traže spas. Isto je i ovdje, ne? Znaš, ništa se ne radi na preventivi, ništa se ne radi na tome da bi čovjeku bilo dobro i tako dalje. Ne, tek kad nastanu problemi, onda ajmo. Jebi ga, ne? Ljudski, to je suviše ljudski. Ne? Su bili oterećeni previše sa strahom, sa plašenjem, bolestima, pogotovo informativno su bili, nastrašeni, prestrašeni. I sada evo malo slobode, trenutno malo slobode. Onda, evo, dosta ste uživali. Ajdemo da vas... Malo da ide na more, pa idemo vas opustiti. Da. Ponovo nešto će da rade, kao što rade. I SZO je definitivna badijska organizacija. Pa to je mafija, ne? Sve svetske organizacije su mafijaške. Gledaj sada, recimo, ne? Rusija izlazi iz skoro svih svetskih institucija i organizacija, ne? Da, smanjuju se. Oni jednostavno su shvatili, odnosno znaju to već duže vremena i ne žele u ovom kriminalu surađivati, u depopulaciji i tako dalje, ne? Tako da svaka čast Putinu i njegovima tamo, ne? Pa, ipak je on dao zakletvu da će služiti narodu, ljudima, je li tako? I nije bio odabran od političke nekakve opcije ili nekakvog glupog gazde, ne, kao što je to na zapadu, nego ga je narod odabrao na izborima. Ne. Tamo sigurno nemaju u Rusiji mrtvih glasača na listi. To nema. To može samo u Srbiji i u Slovenistanu proći na helmu. To znaš koliko ima, to ima prekrubani ko hoće. Da. I odjednom svi mrtvaci uživaju. Pa se vrati. Ludnica. Mi živimo u jednoj velikoj ludnici. Da, pa evo i Lukašenko naravno da. Evo kad se spominje već Lukašenko, evo sad zadnji tračak tehnotepiha napušta Belorusiju, ne? Tako da meni je zanimljivo, ja uvijek imam posla, nemam 5 minuta slobodno. Sad trebalo po vrućinama, oni koji mogu sebi to da omoguće, imati ovaj tečni kiseonik stvarno izredan. Izgledu doli na ovom. Evo ja ga imam još ovdje. Okean 21. Evo, tečni kiseonik. Stvarno Okean 20. Stvarno izredan. Da, Okean 21. Evo. Sve mi je tu na oružanje. 50% smanje tegobe od ovih mislim naravno, znači ovih toplih udara, vrućine. 50%. Jeste. 50%. Lakše se podnosim, stvarno ne. Ali isto to bi... Trebalo ti APP sada, recimo, pojačati, bakterije, parazita koji sad ima najviše, to će pokazati, ove vrućine, to će pokazati. Da. To je realno. Jebi ga, koliko uložiš u sebe, toliko imaš. Tu smo. Ako ne uložiš ništa, onda nemaš ništa, to je tako. Ne možeš, jeli, da traži da ti džubok svira, a nisi ubacio žeton. Ne ide, živeli braćo i sestre, evo kiseonik tečni, vidiš? Dobrice, malo vina, puno vode i tečni kiseonik. Tako.
super. Jeste. Ja uzimam isto vitamine, jeli? Tako da uzimam duplu dozu vitamina C i duplu dozu onog, jeli, mega 5. Super, mega je odličan, vitamin A, mega je odličan, isto obavezno, zbog uvijek zračenja. Isto obavezno. Vitamin C, znači jake antioksidanse, a sad kako ko može da sebi priušti neko uzima čovjek. Sebi priušti neko uzima čovjek. Prirodne, neko će uzima. Ma ne, mene to ne interesuje, ja ovdje vidim, recimo, rastopim tabletu u ustima i osjećam da je to koncentrat, u biti liofilizirana biljka. Ne, imam ja tamo onih vitamina, ne, veštačkih, koji će mi kurat, samo mi još oni fale. Ne. Ako neko želi, ja mu poklanjam veštačke vitamine. Da. Zalepi neki list tamo. Zalepi neki list tamo. Da. Svašta. Da, svugdje na svakom koraku je baš ova borba, veštačko protiv prirodnog. To je osnova svega što se događa na zemlji. Pa gledaj, evo sad da... Veštačka inteligencija... Da, izvini. Ne, samo kaži. Sad stiže ovaj gospodin Mladić. Gospodin Mladić. Ko? Gospodin Mladić. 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 Koji je to kurac? Evo sad je krenuo sa ovom visokom temperaturom. I to je pojava. Vremenska pojava. Ovo je pojava koja će napravi veliki haos. I evo, to smo već na ulazu. Mislim da su mnogi možda pročitali. Ako oni koji nisu, mislim da su mnogi možda pročitati. Opet su te iseckali totalno. Da, još jednom kaži. Oni koji ne znaju mogu na internetu pročitati o tom vremenskom fenomenu. Kako se zove? Mladić? Vremenski fenomen Mladić. Da, vremenski fenomen Mladić. I šta on radi? Plaća dađbine? Šta taj radi? Platit ćemo mi. Platit ćemo mi. Pa da, u Americi već imaju sranja, jeli, tamo već imaju preko 40 stepeni u senci, da. Danas se izbacili. To je 50, znači ima se kuva njih 50 miliona ljudi. Opet su te. Da, prekiva njih 50 miliona. I secka. Da, totalno su te isprekidali, tako da se uopće nije čulo šta se rekao, ne, da. Samo nek se zajebavaju. Ja. Hvala Svevišnji na propasti. Hvala Svevišnji na njihovoj propasti. Hvala. Hvala Svevišnji na propasti ovih što prekidaju. Hvala ti puno Svevišnji. Samo oni koji mogu sebi omogućiti i koji budu bili pametni, oni će se pripremiti. Sve je isprekidano. Džabe govoriš, ništa. Džabe govoriš. Sve ispreseckano. Da. Ne daju pričati. Prokleti New World Disorder. Evo tako. Prokleda je New World Disorder. Evo kaže Jordan da je prekid cijelo vreme. Dobro, šta možemo najaviti, što je šta sam već rekao, što je Opet su te iseckali, opet. Šta god da kažeš, oni te seckaju, evo. To su sigurno srpski, jeli, pod navodnicima, ne? Znači, okupatorski, jeli, kak bi rekao, ne? Gelipteri, ne?
od raznih obaveštajnih i kontraobaveštajnih službi, jeli? Englezi, Francuzi, Amerusi, Izraelci i Švabe i ostala banda bagra, jeli, koja daje sve od sebe da se samo laži mogu širiti. Ne? Kad pogledaš ove youtubere, nikakvih prekida nemaju. Svi su oni lažovi i svi su na platnom spisku Soroša. Svi. A mi nismo na platnom spisku Soroša pa smetaju. Evo, to je to. Ne? Pa nismo se prijavili. Pa da, nismo tražili pare. Da, to je to. Ne? Da. Pa nismo tražili. Treba se poklonimo tamo, prijavimo i onda da nasimo, kao i svi drugi da lažu, onda da nasimo, kao i svi drugi da lažu. Da. Hajde, slobodno nastavi, Dobrice, evo. Piše Nermin da nema više prekida. Dobro. Ajde, nadam se da neće biti. Da. A šta možemo, evo rekao, kako preživjeti ove dane, i ono što sam već spomenuo. Pa ove dane najljepše preživi da uzme zimsku garderobu, lepo se obučeš, jeli? Da, šal i tako dalje, obavezno treba pseću brnjicu metnut gole na gubicu i trčat po vrućem suncu 20 km. Popit litro ledene vode i druga runda, evo tako. 100% preživiš. I to ne žive vode, nego treba biti litra ledene vode iz česme, jer... Da. Pa nisu oni džabe sve to kontaminirali, to treba da se pije, pičku materinu, ne? Da. Kolika sredstva unose u trovanje i sad odjednom da se to ne pije. Da, pa da, nije pošteno, nije fair, ne? Pa nije. Čim vidi da... Znaš ti koliko... Da. Znaš ti koliko koštaju svi ovi otrovi? Skupo je to, da. Skupa tehnologija. Da. Ali vidiš ono gdje čovjek pije, pas neće. Da, pa to je dokaz da je čovjek ispod psa. Nije više ljudsko biće. Ne? Pa to je, ne? Neće konj, on pije, budalo, ne? Možda će u recimo, hajde, periodu milijardu inkarnacija opet postati čovjek. Ko bi to znao, ne? Da. Jeste, Jordane, tehnologija za pacove, pa da. Vidi kako fino tamane, kako fino rade redukciju, kako na kakve sve moguće lukave načine rade depopulaciju i niko ne može da ih zaustavi. Ne može, niko. Realno ne može. Ne. Evo, Nebu Prsko je 85 godina, ne? I sad kad je već geoinženjering gotov, kad su nano čestice prisutne čitavo vreme, pa mogu oni bilo gde, jeli, nakupiti vodu u te čestice i napraviti sranje, ne? Evo, tek se sad nešto pojavlja na internetu, kad je prekasno, ne? O geoinženjeringu i u chemtrailovima. Jebi ga, ludi svet, ne? Luda kuća. Sad mogu da pričaju. Da, sad mogu da pričaju pa ih ne blokiraju, da. Pošto se već sve zna, sad može pričati šta hoćeš. Da. Već je to sve na javno, da. Da. Znači, Dobrice, bit će vrućinski val, jel tako? Biće preko 40 stepeni, kontinuirano. Evo, to će 100% doći na Helm, to ja osjećam da će tako da bude. Ne? To je već sutra. Tako da svi koji još nemate vodu, zalihe vode za svoje biljke, još imate vremena, jeli? Da to pripremite, jer iduće godine opet je suša u planu. To sa ovim, da. Još, Mladićem to sigurno. Da, još gore nego što je sada. Ne? Da.
Makar meni je lepo, ne? Ja uživam u ovakvom vremenu. Ne? Znaš kako? To jedino Englezima smeta, ne? I ovim defektnim, recimo ovim defektnima sa kojima živimo, ne? Koji meću sunčane naučare odmah kad se otvori nebo. Kak se sunce pojavi, on već meće sunčane naučare, svašta. Ne? Da. I što bi rekao, ne, taj mehanizam, ne? Mnogi pojedinci imaju gadnih problema preko zime, jer preko leta nisu dovoljno na suncu i tu se naše kosti ponašaju kao akumulatori sunčeve energije. I onda imaju ledene noge, upalu bubrega, svašta pičko materijalno, smrznuti su čitavu zimu, samo traže radijator ili peć, ili gdje će da se zagriju, ne? A da su preko leta bili u prirodi, na suncu, to ne bi bilo potrebno. Ne? Jer se ta akumulirana energija sunčeva u kostima preko zime oslobađa. Veliki gubitak vitamina D. Da, veliki gubitak vitamina D. Da, i to je, da. A Eva može se prilagoditi, ali u ograničenom okviru. Prilagoditi, ali ipak organizam trpi. Organizam trpi, može, previše. Mi se više nismo u stanju 100% prilagoditi bez da upotrebljavamo stvari koje nam na sreću stoje na raspolaganju, ne? Tako da ne dolazi kod nas deformacija koje bi mogli naslediti naši potomci. Da. A teško ćemo se prilagoditi, vrlo teško ćemo se prilagoditi, vrlo teško. Da. Jer prvo smo otrovani, demonizovani, sad šta sad, će još da stignem? Da. Ne znam, šta će još da stignem? Ne znam, vrlo teško. Pa brinu oni o nama, jako nas vole. Brinu kako. Da. Brinu kako. Znači, u subotu ćeš ti nameštat atlas ljudima, jeli? I bit ćeš na raspolaganju tamo ako neko ima kakva specifična pitanja, bilo šta, jeli? Ja bi ti predložio da pomognemo ljudima koji dođu na skup i na taj način da radimo detekciju, jeli? Misli da ih očistimo. Kako? Da ih očistimo. Pa čuj, gledaj. To je već nešto drugo. Ja bi za sada samo detekciju da oni vide u kakvoj su situaciji, u kakvom su stanju, jeli? Tako da detektiramo i uzroke za njihove probleme, a ostalo, jeli, prepustimo njima šta će oni i kad će i kako će. Ne? Bitno je da znaju kod čega su, jer ti i ja možemo unaprijed vidjeti za čim će se neko razboliti. Realno se vidi. Da, realno se vidi, to se onda i dogodi. I to, da. I bolje je čovjeka upozoriti i da zna i da još pravovremeno nešto uradi, jeli, nego da ne zna, toga iznenadi i onda najebe bez veze, ne? Da. A znaš šta mi tupimo jezik već, 3 godine? Ne, stvarno smo bezveznjaci, to nam ne bi trebalo, ne, mislim. Ne. Da. Ako kažeš treba da se kreće, treba da se treba što više kreće. Da, sad kad se spusti ova nanotehno biomagla, onda se treba puno kretati i trčati okolo. Da. Bez maske. Da. Kako ćeš udahnuti ako ovo ne uradiš, ne? Ono što su ti pripremili, što su ti smestili. Ne? Mi jesmo velike eksperimente, čekaj, na kome će eksperimentirati nego na ljudi. Pa da.
kad gledaš, jeli, ovo međunarodno pravo i tako dalje, pa ono važi. Ali važi za ljude, ne? Tako da na ljudima je zabranjeno vršiti eksperimente, uzimati ljudima organe i tako dalje, ali prodajno robi nije. Tako da oni uopće nisu odgovorni za to što rade. Jer to sve rade sa prodajnom robom. Međunarodno pravo je pogaženo i izgubilo je smisao 1999. godine. Sve ostalo na 1999. godine. Tako da svako to prezenti svako kako hoće, shvatati kako hoće, po liniji sile hoće, po liniji sile. Pričamo o nekom pravu. Ma, kakvo pravo. Što ti kao UN tamo. Ima gazda sva prava, a stoka goji, mi prodajna roba nema nikakvih prava. Samo je to, ništa drugo. Ne? Gledaj kako mudro ovo sve vuko, jeli, osim u Francuskoj. Ne? Da. Mudro, lukavo postupaju. Ne? Neverovatni. Mi imamo puno toga da naučimo od njih. Ne? Postupaju sve, ali ako ovako nastave da postupaju, imat ćemo rat, pa da, 5-6 godina. Pa to je 5-6 godina, do 7 godina. To je neminovno. Kako su krenuli neminovno, jer najbolje. Tamo gledam dezinformacije, vodi se duhovni rat, pa budale jedne, duhovni rat već je završio, sad se vodi rat za dušu i onda rat za telo. Rat za telo se već vodi, prodaja organa. To je rat za telo. Telo je kao resurs, meso, organi, krv i tako dalje. Kakav duhovni rat? Ograničeni ljudi daju ograničene objave. Ne znam baš kako ćemo da preživimo. Da. Vesna, sad ćemo svi postati otporni na radijaciju i na sve ostale pizdarije, ko buba švabe. Samo niko nas ne sme novinama, udariti, ne? Dobro, sad smo pjeli od ukrajinskog žita i vidimo da se navikli da ga lepo svi papamo. Da, naravno, svim oblicima. I to je preplavilo. Tržište, mislim, mora se smeti. Da. Zašto je došlo žito u Hrvatskoj, sad odjednog ga nema. Je nestalo to žito. Da. Poljaci nisu peli, Mađari nisu peli. Da. Ja imam sreću što ovdje ima mađarsku trgovinu, dole u Lendavi. Tako da još mogu nekontaminirane stvari kupiti. Ispadoše najčistiji sad. Pa jeste, pa kad gledaš oni su zabranili da preko njihove zemlje idu ovi migranti, zabranili su GMO, spalili su sve što je bilo od GMO, procesuirali, zatvorili sve što su bili u ovom kriminalu. Tako da mi se možemo ogledati na Mađare, što se toga tiče. Ne? Možemo. Makar su sve vlade pokvarene, ali je mađarska vlada najmanje pokvarena. Ne? Da. Što se tiče trovanja, mi smo ovdje Srbije, mislim da smo prvi. Pa ne, gledaj, vi tamo u Srbiji, gdje je najmanje Srba, pa vi ste sad eksperimentalni, zečevi, pacovi i miševi i sa vama se može raditi šta god se hoće, bez da vi uopće znate da ste, predmet, kako bi rekao, ne, svih tih medicinskih i drugih pokusa, ne? Pa. Rekao sam, rješenje je u tome da Firera staviš na zid u okvir i obožavaš ga, ne? Da.
Ili obojice, da se ne bi ljutili. Ili obojice, da se ne bi ljutili. Ne, možeš i sliku čitave vlade metnut, ne, svih tih Firera i Firerčića, ne. Metneš u WC i nemaš problema sa probavom, evo. Pogledaj sliku, usereš se na veliko, jeli, i mir Bosna. Zahvališ velikom vođi i ideš dalje. Na izgledu, zahvališ na izgledu, zahvališ. Pa ne, zahvališ što su ti izlečili tvoje probavne probleme, ne, nemaš više zatvora, nemaš ništa, jeli? Znači da postaješ otvoren po pitanju sranja. Postaješ otvoren po pitanju sranja. Da, po pitanju sranja oni su odlični, odličan lek, da? Da, joj, kako veli. Da. Evo, pošto svi imamo ebolu i svi imamo morgelona, jeli, nemojte štediti na antiparazitskom programu, braćo i sestre. Nemo što to je skupo, ne ide to. Koliko toga... Što to je skupo, ne ide. Ne, ne, nije fair ovako u tako skupim stvarima govoriti. To je skupo previše, ne valja. Da. Valja. Treba ne valja onda kad valja. Da, treba udržavati svog morgelonsa ili obožavati ga i tako. I to ne valja, američke proizvodnje i to ne valja. Da. Treba kokošinjac otvoriti tamo i izrađivati prave stvari, tako. Uz malu nadoknadu, da. Koliko su ljudi glupi, ne mogu verovati. Da, može zajedno crvik nas. Hiljad narajca, to best. Da. Svašta. Ide se na masu da to bude masovni. Ja. Jeste, Eva, kakav APP, pa to je štetno pičko materino. Da, to šteti morgelonsu, to šteti svim ovim, jeli, malim životinjicama što ih nosimo u sebi. Nemojte niti slučajno ubijati te životinjice, ne? Da. Kakav APP, ne? Ja. To treba zabraniti, treba jeli? Zabraniti, vrati gore u svetu, Ameriku i Japan. Neko oni jedu, što nam ovaljuju. Nemam reći. Neka čovjek, stari, ali ja zadnje vreme, ja više puta ostane bez reći. Zadnje vreme, mnogo više puta nego recimo prošle godine. A valjda je tako. Pa jeste jer si u šoku, gledaj, ulagu si energiju i svoje vreme, dobronamerno i onda vidiš s kakvim glupim, tupim i neupotrebljivim idiotima imaš posla, jeli, pa ostaneš bez reći. Kažeš mu A, on si to prevede u žbrlje i govori džgz. Pa čekaj malo, ko je ovdje lud, kurac? A rekao si mu A, nisi mu rekao žbrlje, niti žgz. Joj. Svašta. Ludnica. Pa vidiš da idu na to da bude svet ludice. Pa tu je ludnica već dugo prisutna, ne? Samo nije bila prepoznatljiva, kao što je sada prepoznatljiva, ne? Dostupno, sve otvoreno i dostupno. Jeste. Sad mi tražimo tu neke pametne stvari kad ne trebaju. Da. Ne znam koliko ti znaš o kininu, jeli? Znam. Ne znam. Da. Kad je kinin, jeli, vezan na željezo, na trovalentno, to je strahoviti lek, ne? Za sve ove, kak bi rekao, respiratorne i upalne procese. Da. Pogotovo ove što su tehnološkog, jeli, tehnobio nano izvora, ne?
Ja ću ovih dana, jer dobio sam 2 flaše na poklon, ću ovih dana to direktno upotrebiti na sebi. Ne? A znam kako je bilo, idem u trgovački centar i odmah dobivam simptome kao da sam prehlađen. Ne? Sjećaju se, trovali su nas preko ovih, sistema za zahlađivanje. Da, preko toga. Da, i uzeo sam tonic water, napravio, jer unutra je kinin, napravio par gutljaja i simptomi su nestali. Ne? Jesu li, kažem, sve ove stvari koje pominjemo, onako postaju nedostupni jedne određene grupacije, naravno, populacije, i to je loše stav. Da. Ali otvoreno da ti kažem, ja jedva čekam lockdown pa da je mir. Jedva čekam lockdown pa da je mir. Kako je bilo lepo kad je bilo lockdown. Čisto, nebo čisto. Ništa lepše. Sve. Sve je bilo, i nebo čisto, i mir je bio, i oni pacovi svi uplašeni u stanovima zatvoreni. Ne? Jedino je bilo ružno gledat one šetače sa brnjicama. Da. To je bilo ružno u pičku materiju. Da. Kad vidiš čovjeka sa brnjicom, jebote. Ne? Znaš kako je to? Ali gledaj, koja je to debela laž? Su ljudi masovno učestvovali. Preko nosa to glupo. To najbolji je dokaz s ovim monarima. Brodovima na moru. Bili van domete. Koji su bili van krenuo. Domete, to krenuo, tako dalje. To trovanje, tako dalje. Kako se onda oni razbole? Neki su se razboli. Znači, siglo iz vazduha. Pa sigurno, nego kako. Prskam ja, prskaš ti, prskamo vas svi. To je to. Nego ljudi ne prate. Dobro, hajde, na tom su stupnju samoubistva, šta ćeš? Dobro, to su zaradili veliko para. I oni jako vole vlastiti nestanak. Ne? Da. I onda ponovno se rodi u iste situacije i ponovi. Koji im je kurac, pa se pitam ko je ovdje lud. To je ludnica, ne? Da. Realno da. Pa ima neki se šetaju još šta. Jeste, Eva, jer nema seksa bez brnice, kako ti nije jasno? Baš bio. Šta ti seksaš? Valjda ne seksaš bez brnice, nemoj taj greh raditi, Eva. Ništa bez brnice, ne? Šta Stankica Stanković, da li je moguće povratiti funkciju bubrezima? Ili bar olakšati? Sigurno, sve je možno. Ako ima dečko 20 godina, onda je potrebno napraviti detekciju, uzroka. I ako je uzrok karmički, onda se može jako malo pomoći i olakšati mu. Ako uzrok nije karmički, ako nije tkivo toliko oštećeno i ako ova energetsko-informacijska struktura valija, znači da novo nastale stanice, ćelice nemaju informacije bolesti, onda mu se može 100% pomoći. Ne? Obrati se na Dobricu na privatno, na Messenger, pa pogledajte šta se može, a šta se ne može. Ne? Jer ovako na pamet govoriti, ne bi ja to. Ne može na pamet. Da. Jer gledajte, kod svih ovih simptoma, kod svih ovih bolesti, kod svih ovih, kak bi rekao, sranja, ne? Svaki je primer specifičan, poseban. A mi živimo vremena stočnog nagona, prehlada, sad imamo svi prehladu, ne?
pa svima isti lek, pa tako dalje. To nije tako. A? Pogrešno je to, taj pristup. Da, nego ima još neke stvari koje su se pojavile, to su zastrašujuće, a dešavaju se delija, da li namjerno ili nenamjerno daju pogrešne dijagnoze. Da, to ti je opet tema za sebe, opet će me blokirati na svim kanalima. Da, to bi nas. Jer jednostavno doktori izmišljaju dijagnoze, izmišljaju. Zato uvijek ako imate problema, idite na 2-3 adrese, da, treba provjeriti, pa usporedite, jeli? Najmanje 3 adrese trebate obići, jeli? Pa usporediti rezultate. Jer nikome na čelu ne piše da je pošten ili da nije pošten. Ovaj tamo u Beloj haljini, on je stimuliran financijski da vas jebe. Da, ili je uvjetovan i mora, da. Sto ljudi, 100 čudi. Da. On nikad neće ugroziti svoj status. Jer znate nekog lekara da je rekao pun mi je kurac vas medici, ja izlazim iz medicine. Jer ne želim štetiti sebi i ljudima. Koliko ima takvih lekara? Ima li? Ja neću biti akviziter farmakomafije. Koliko ima takvih lekara? Znači i oni su uhvaćeni na pohlepu i nemaju sa etikom i moralom ništa zajednički. Samo biznis, pare. Da. Odgovorit ću vam sunčici. On je završio. Čuj, kako je sa našom sestrom Kali, Dobrice? Pa ovo je stiglo to što... Jel ti se javila? Da, to što treba je stiglo. Pa ćemo da odredimo super. to. Kako će da uzimo. Dobro, super, odlično. Pa ćemo da vidimo. Šta ćeš joj dati? Da pije vodu iz akvariona? I ovo što si sad dobio? Da, ide taj faktor. A ja bi se s tobom dogovorio, ako ti to dozvoljavaš, i ona, naravno, pa da ja probam nekim svojim frekvencijama na daljinu. Ali ne želim da se tu mešam u tu stvari, jeli? Možeš, da utiče mogu? Na organ ideš, znači u sferi trojke. I tako je, pa to sam mislio, direktno na organ i da ga razjebem ovo tvorevinu. Jer je to puno bolje nego da ide ona pod skalpel na operaciju, ne? Da. Ajde, vidjet ćemo šta će biti ovih sljedeći. Zarednju, šta će biti ovih sljedeći. Zarednju. Početo udane doze, ja se postavio negdje. Početo udane doze, ja se postavio negdje. Udane doze, pa ćemo da vidimo. Super. Pa i onako znaš kako to ide, jedno sa drugim. Ne može, čim dođeš, ti udane doze. Znaš šta se odgovori. Da. Ja, velika količina jona mora se unese organizam. Naravno. Da. Kiselnika, naravno. Da. Velika. Da. Uz Božju pomoć, Da, to mnogi ne shvataju, ne? Ako nema blagoslova od Tvorca, onda je sve bez veze.
Gledam ih ove razne što se izdaju za nekakve, šta ja znam, uopće nemaju blagoslov od tvorca. I onda se usude, onda se usude, jeli, proglašavati za iscelitelje i Bog zna šta, jeli, i rade sranja. Niko ne sme. Niko ne sme. Da. Znači, nema pravo na to. Da. Čak i crkva ne radi. Pa jasno. Ne. Ali eto to ljudi rade. Da. Pa rekao sam ja Mili Vanili Hercigo. Sjeti se šta sam rekao. U vezi doktora. Ne? Medicina nije ništa drugo nego akviziterska panoga farmakomafija. Akviziteri, kakvi doktori? To su akviziteri. Osim retkih iznimki koji su još uspjeli pohraniti čovečnost, etiku i moral. A to su najređe iznimke. Sve ostalo su akviziteri. Za ovaj lijek dobiješ toliko posto, za ovaj lijek toliko posto, za onaj lijek toliko posto. Ajde piši ljudima. Akviziterstvo. Dođeš doktoru i on po enciklopediji traži šta ti je. Pa čekaj, kakav je to doktor? Pa ima dosta latinskih riječi, treba se popamćiti. Da. Joj. Katastrofa. Doktor je samo mehaničar, serviser, jeli? I on ti je dužan dat krv i vodu na analizu. Ništa drugo nije. A ti si sam sebi taj koji se izleči, isceljuje i tako dalje. Ti si odgovoran za svoje zdravlje, ne nekakav doktor ili nekakva fašistička, nacistička institucija, Medici. A ljudi to ne znaju pa predaju odgovornost onom akviziteru u ruke, pa onda je tako kako je. Baš zbog predaje odgovornosti za svoje zdravlje i svoje telo u tuđe ruke. Znaš na koji šta bi promenilo svet? Iskreno pokajanje, toga nema ništa. Da, to je to. To kad bi svi uradili, veliki deo. Da. Čovječanstva, sve bi se promenilo. I vreme, sve bi se promenilo. Nestalo bi mnogi bolesti. Od toga nema ništa. Ništa. Pa kako? Pa Dobrice, gledaj, tu je ovaj problem. Šta onda priči? Šta će se pokajat kad su drugi krivi? Znaš šta je to najsmešnije? Imaš mnogo mudraca, znaš, pišu knjige, pričaju. Osnovna stvar je samo jedna, evo. Hoćeš složeno, i ti sad nešto kao čitaš. U stvari i ljudi to nešto kao čitaš. Čuj, u stvari i ljudi to ne čitaju. Čuj, nema pokajanja, nema ništa. A da bi se čovjek pokajao, treba biti krvavo, realan i istinit do sebe. I priznati si da je pogrešio. I priznati si da je napravio pizdariju. A pomirenje sa precima. Da. Samo ovdje. Sa precima se pomiriti. Oni su nemirni ipak. Ali, šta, evo, moderan čovjek kako razmišlja? Kako je dobro ako se razbolim i neko doktor. To ti je ono kao menjaš deo. Ti sebe smatraš... Da, vidi 40. Duhovni bićem. Ali čovjek sebe duhovni bić smatra to. Da, to je to. To je problem.
Sebe. Pogrešna identifikacija. I onda, bit ćeš... Koliko sam imao livejala na tu temu. Da. Zato se rađaju i onda tuži Boga zašto se rađaju deca, onda tuži Boga neka koja su bolesni i ovo ono i tako dalje, teški bolesni i ovo ono i tako dalje, teški bolesni zašto? Aj malo da bolje, da se bolje roditi zašto? Karma, plaćaju grehove. Naravno da je karma. Rađaju se sa karcinomom, defektni, jeli, gadno bolesni, plaćaju karmu. To je uzrok. To su duše koje su odabrale na taj način moratišiste, da čiste rod, da pročiste rod od grehova, jer svi naši preci bili su zločinci. Jedni veći, drugi manji. Tako je Andrija Baja, more se peni, jebe se meni. Zamisli da to kažeš ispred nekakve žene koja je baš došla iz teretane, jeli ovako, jeli, jakiša, i ti kažeš more se peni, jebe se meni, a ona se skine, gleda Andrija i kaže i meni se jebe. A šta onda? Koliko mi se penilo more. Koliko mi se penilo more. Joj, kuku meni. Još ovako sva preznojana, jeli? Da. Evo, lično sumnje napredak, duhovni napredak čovječanstva, jednostavno, ovo je sumnje, jednostavno, ovo je sumnje. Ovi što pišu duhovni, oni su plaćeni, ovi što pišu duhovni, oni su plaćeni, da to pišu, i da ljudi misle da stvarno oni žive, i da ljudi misle da stvarno oni žive, to nije normalno, pazi, znaš je to nije normalno. Da. A svi smo u istom kotlu. Kuvamo se ko žabe, svi u istom kotlu. Mi stvarno, pa ovo su velike promjene, pa mi radimo na sebi. Pa šta ti radiš na sebi? Mi radimo na sebi. Evo šta neko objasni. Ti radiš kurac. Evo šta neko objasni šta to radim. A ne, bez zezanja, evo. Ne, bez zezanja, evo. Nisam do sada niko pitao šta radi na sebi. Sviraju kurcu, evo ovako ću reći, grubo. Sviraju kurcu, izdaju se za duhovne, a nisu ni materijalni i ispod ovog nivoa su. Pričaju bajke. Izmišljaju svašta i tako dalje. Samo da masa to čita, da masa to sledi i da se okreću pare. Evo, pa onda gledaj, pa imaju, jeli, evo, društvo joga, društvo neposeksanih pizdača dođe i udara tamo po muškarcima, ne jedu meso i svaki se tjedan dobiju, one jogu treniraju. Ma i ko im jebe mater, šta to ima, pa to nije duhovno. I onda, ajde, sad nakupimo ljude pa udarajmo gongove i ne znam šta, sve u pogrešnim frekvencijama. I onda se masa nakupi i svi problemi, jeli, jednostavno se tamo odvija ping pong, pa dođe čisti čovjek na takav skup i pokupi hrpu sranja od ostalih, hrpu problema, pa čak i bolesti, demona i tako dalje. Ludnica, onda se pišu knjige, onda se ide na emisije na televiziju, jeli, i tamo se priča, ili na YouTube-u, jeli, pričam ti priču, slušaj mladiću, jeli, a sve se vrti oko para. Nažalost je to tako, ne? Pa grupa ta, pa grupa ova, pa skup taj, pa skup onaj. I ljudi koji obilaze na takve skupove, sve im je gore i gore. I još ne prepoznaju. Da su nasamarili sami sebe,
pa su nasamareni i od ovih organizatora, kvazi duhovnih vođa i tako dalje. Majstora reikija, majstora ne znam čega, majstora joge. Pogotovo majstor reiki. Da, ja, reiki, pičko materino, ne? To ti je sad, uj, ne? Dobrice, ajde stani tamo brzo uz nekakvu drvo od hrasta, sad ću ja tebi pomoć na daljinu, ne? To rade. Pa jebo ti pas mater, idi u ludnicu, pičko materino, nek te tamo sa litijum na filaju da je mir od tebe, pičko materino, ne? Svašta imaš, ne? Cirkus jeste, Jordane, cirkus. I onda se demoni smiju. Jok neće se smijat kao vegu. Jok neće smijat kao vegu. Jeste, ako nemaš problema, idi na skup. Idi među one prasice, one pičke, one glupače tamo na yoga centar, pa ćeš vidit, ne, da. Pa ćeš vidit kako ćeš bolestan otići i u bolovima od tamo, ne. Pogotovo ako su bolesne psihički pa najedu meso, pa lepo imaš pile sa sobom, otvoriš pile i jedeš i gledaš ih. Ja? Da vidiš kako će te napast demoni. A one su duhovne, one nisu demoni, ma kaki. Svašta. Svašta pička rodi, armija ubuče i partija vuče, evo tak. Znaš kako ide bilo ko od ljudi, grupacija, svijet, tako dalje. Bilo kog svijet, tako dalje. Bilo kog oblika vere, verovanja. Ako religije tamo gdje ide, neka to radi ispravno. Neka to radi ispravno. Ako ne radi, nema. Pa on ne zna šta je ispravno. Pa ne zna ni pop. Kaže stvarno. Ma ne, pazi. To je tužno. Da. Popovi su zanatljivi, znaš. Imaš neki koji su zanatljivi, znaš. Rade posao, neki rade to po blagoslovu, rade kao zanaci i blagoslovu, rade. To je kao zanaci i doviđenja. Duhovnost je neko drugo. A ovo je... U crkvi nema duhovnosti. U crkvi nema duhovnosti. Jer duhovnost je individualna. Zavisi šta po crkom, znaš, ne ulazimo u tu priču, to je već pričali. Da, dobro, nećemo o tome, da, bez veze. Puno sam o tome pričao, o popovima, lopovima i o čestitim monasima. Široka tema je to. Da, jer čestiti monasi pod torturom su sotonističkih lopova popova, evo to je to. Politika, kurva, da. Mislim, odavno je, naravno. Da, to je to. Mislim, odavno je štapa politika. Da. Nego, licemjer je, u principu licemjer je svuda, znaš. Da. Ali dobro, đavo radi na tome da to bude baš tako. Da. Ma ne, to će se morat sve promeniti. I tu je samo jedno pitanje koliko će populacije ostati žive, jeli? A zna se da će to biti zdravo seme, a sve ostalo otpada jer je previše kontaminirano. Jeli? Previše zagađeno i karmički i mentalno, ne, tako da porobljeno, uvjetovano u kreditima, u lizinzima, jeli? A to je klasično porobljavanje. Da. Tako da će ostati bez svega, pa i bez tela. Ne? A to ne shvaćaju. Ne shvaćaju šta se događa. 1999. Da. 1999. Tako je. Jer najveća svinjarija počela je baš sa bombardovanjem Srbije. Da. Dok se drugi smejali, veliki broj se njih smejali, ali veliki broj se njih smejao, našli se u istoj priči. Trovanji u istoj priči. Ovdje truju nas, truju gore okolo. Da.
Prosipaju lažu, pišu istoriju. Prosipaju lažu, pišu istoriju. Gore u Britaniji, Nemačkoj. Gore u Britaniji, Nemačkoj. Da, pričaj ti, oni ti pišu istoriju. Da, pričaj, piši ti svoj. Oni ti pišu istoriju. Piši ti svoj istoriju. To su Rusi izbacili, njima su Nemci dugo pisali. To su Rusi izbacili, njima su Nemci dugo pisali. Ne znam koliko ljudi zna ovdje oko toga su pisali. Ne znam koliko ljudi zna ovdje oko toga su pisali. Oni su pisali istorije. Da, okupator je pisao istoriju. Da. Nenad Pejaković, Božja perspektiva. A ovi transeri i ostali prirodno će odumreti. Pa jeste. Jeste. To je tačna konstatacija. Ne? A najgore zlo je to što se svinje plaše svog nestanka. Ne? Da. Da, to realno. I opet će neko reći, gledaj ga vređa. Pa ne. Pa svinja je iznad gojima i iznad prodajne robe. Svinja je pametna životinja. Pa jeste. I zna se kako je nastala, jeli? Sve se to zna. Najpokvarenije. Ko je najpokvareniji na svijetu? Ko je najpokvareniji na svijetu? Čovjek. Pa jedini čovjek je pokvaren, ne ko je najpokvareniji. Jedino je čovjek pokvaren. Ja u prirodi ne znam za ni jedno biće da je pokvareno. Ono živi svoju prirodu, jeli? Bez ugovora savjesti, jeli? A čovjek ima savjest i radi sranja, pokvaren je do groba je pokvaren. Zato i nestaje. Kad gledaš sve ove depopulacije, trovanja, vamo, tamo, gore, dole, pa sve je to uz Božji blagoslov činjeno, ne? Jer čovjek ne zaslužuje da živi. Ne? Ja pogledati tu drugu stvar. Da. To bi kaže tu drugu stvar. Ja vas kaže, ništavoka više ništava. Tada izvolite. Ništavoka više ništava. Tada izvolite. Pa da, kad ste samo ubice, evo. Ne? Evo vam. I nemojte me prizivati, molite se me. I nemojte me prizivati, molite se me. Da. Pa to je to. Znaš ti koliko milijardi ljudi se moli svakodnevno, pička im čorava, a ništa ne uradi u svom životu. Moli se, a ne uradi dobro za sebe. Pa onda neki da u kurac. Pa nije Bog luđak. Da. Da. Sva ta moljakanja, koliko toga ima, kuku meni. To je sve trovanje etera, ništa drugo to nije. A oni misle molitva, ja pomolio sam se. Pa ti moljakaš, ti sereš, ti si zagadio prirodu i duh i sve si zagadio sa svojim molitvama, ne? Sa svojim moljakanjem. Ne? Da. Ti si mersa. Ti si mersa. Ima kakvih pitanja, braćo i sestre, postavite slobodno. Mi smo naciste, ne? Mi smo sotoniste, mi to ne dozvoljavamo da vi postavite pitanja, ne? Da. Nemojte ni slučajno ništa pitati. Znaš šta, Bog ništa ne pita, ali bi to ne htjelo trčimo. Ali bi to ne htjelo trčimo. Da. Misli si on, gledaj koje budale sam stvorio, ili ovako, gledaj kakve su budale nastale iz bića koje sam stvorio. Gledaj koje budale, ne? Samoubilačke, ne? Što sam im dao slobodno volju? Trebao sam im dati stegu kurvama. To da, to ne. Jer da je Bog uveo diktaturu, bilo bi puno bolje. Da, zavio to. Tako da je to lekcija Boga, ne, ako ovako gledaš. Ne. Evo ti
slobodna volja, slobodno se ubij, kurac, ne, ja, nestani. Ja. Eto, nešto smo obradili, ja mislim da... Ti se uglavnom lepo psihički spremi, jeli, na dolazak u Slovenistan. Lepo odradimo sve u petak, imat ćemo se divno, jeli. Evo, baš sam danas sredio još jedan veliki kazan gdje će se kuvati gulaš, jeli. I još jedan kazan gdje će se kuvat za one koji ne jedu mesa, tako da ćemo se imat fenomenalno. Onako kako si napravimo, tako ćemo se imat. Ne? Da. Tako da ste i ti i tvoj sin dobrodošli u Slovenistan. Jeli? Pa da barem u subotu popravimo okus po zgaženom životu. Evo, jeste i u nedelju obavezno. Da, u nedelju imaš ti, evo, nastavak, znaš, da. Nastavak, drugi dio. Da. A ostali kako hoće. Ne? Slobodna je volja, slobodni je odabir, pa svako neka odabere što je za njega dobro. Niko nikoga na ništa ne tera i to je to. Ja. Kako srebreno, koloidno vodu sačuvati kad su svugdje oko nas, šta to, zračenja? Odlično pitanje, Mersija. Evo, samo moment, ja se izvinjavam, ako smijem, jeli? Evo ovako. Tu si moja flašica. Gledaj, Mersija. Nije svaka srebrna voda dobra. Znači, srebrna voda, o tome sam već govorio prije 3 godine, ako ne i više, treba biti ionizirana koloidna srebrna voda, a ovo što ja izrađujem, ona je još organizirana. Tako da je puna biona, znači puna je životne energije organske. I ja je držim ovako u medicinskoj, jeli, to je tamno smeđa boca i imam najmanje 5 slojeva alufolije okolo, tako da ta zračenja ne utječu na srebrnu vodu. Evo, nadam se da sam ti dao adekvatan odgovor, isprobaj pa ćeš vidjeti, ne? Još kakvo pitanje? Standardno nema nešto. Nema na čemu. Standardno nema nešto, nekih pitanja. Dobro. Nema, šta ćeš? Idemo im kući pa ih nateramo da pitaju. Luđaci. Dobro. Ništa, onda ćemo završiti za danas, Dobrice. Mislim da smo dovoljno rekli. Eto, tako neke stvari smo negde naznačili. Kada bude bilo vreme, onda ćemo sve što treba. Reći sve što treba. Nije vreme. Jeste. Nije vreme. Nije još vreme, ma kakvi. Ne? Da. Nećemo da kvarimo poredak. Ne. Božji poredak, ne ovaj New World Order, to je kurac. Ne? To treba sve razvaliti, razjebat. A to prije nego što završimo, kako je jednostavno. Ljudi sednu i ne jebu. Ne idu na posao, ne idu u banku, ne idu na poštu, ništa ne urade, jeli?
idu lepo u baštu i ne jebu televizora, ne jebu političara, ne jebu ništa i sistem se sruši sam u sebe. A šta je problem? Postići jedinstvo. U tome je problem. I tu su tamni uspjeli i pobedili su. Pobedili su. Danas objediniti ljude, pa to je misija nemoguće. Nemoguće. Teško. Zato čovečanstvo nema spasa, jer nije na toj razini svesnosti, jeli, da bi svi rekli, pun nam je kurac, seli, popušili cigaru i ne bi jebali ništa od antisistema. Ni posla, ni prevoza, ništa, ama ništa. Ali kad vlada strah, onda je tako kako jeste. Zašto da se kloniramo, Eva? Pa mi smo svi egzemplari. To su, jeli, tamo gore više sile uradile, jeli, svakoga od nas i rekle su u pičku materinu i to je previše, ne, vidiš? Ja. Dobro. Ništa, braćo i sestre, uživajte, Dobrice, hvala ti, ne dajte se, jeli, ja ću još prije nego što završim ovo live pokazat satelitsku animaciju, jer čitavo vreme za vreme livea pratim, jeli. Evo ovako, pa da vidite. Jao, kuku meni, čekaj, ovo ću morat isključiti, ovako, pa ću od kameru. Evo, braćo i sestre, pogledajte. Vidite ovo? Šta je to? Pola Nemačke, vidite? Istočni dio Francuske, Švajcarska, severni dio Italije i sad to ide preko Austrije i sve to će raditi štetu na putu do Ukrajine. Je li to vidljivo, je li to jasno, braćo i sestre? Tako da opet, jeli, sve ovisi o nas, sve ovisi o molitvama i o kuvanju sirćeta. Na kako veliko područje će se ove gadosti proširiti, ovisi o nama. Samo o nama, o svakom pojedincu. Dobrice, još jednom hvala, ja ti želim lepo veče. Uživaj, ne daj se. I vama, braćo i sestre, hvala što ste nas pratili, jer danas nismo toliko mračili kao obično. Evo, ja vam želim svima lepu noć i do idućeg javljanja. Slava Svevišnjem, slava rodu, slava velikoj pan-slavenskoj domovini u formiranju. Laku noć. Sretno. Laku noć, Dobrice.